telefone ou está nervoso. Ja, ja sebi hladno, ima nije, samo džemper. Nije, ako bude uznačan nešto. Ja. Bolj ti to što ne zebati. Evo nas narad, pa ko ti izgosti, brzo otim, znaš. Već je to kraj. Brozre, ovo je istorija. Ovo, pitaj Boga, kad ćemo se sastati više ovako? Ne, ne, ja to mogu staviti na DVD. Sve je ona. Mora prvo snimiti. Pozivam WC, stavim vrata i nastavljam dalje.
Kaže, da je tamo nešto vamo, ako je pisao što Kaže, umjesto da trošiš pare na vikendicu, ti trošiš na Da. Ja imam veliku kartu. Da. Stoji tu koliko još imaš, jel? Što? Ne, ovo je video, snimam video sad, vas snimam video. Pa je, pa stav da prebacate. Da. Pa sružuj se ljudi, I sad na račinu. Gračka 20 pol sajati, on 15.